Ja sam kao izabrani branilac sada razgovarao sa Urošem Savićem, to je mladić iz Aranđelovca koji je 24 godine ima. On je sinoć ušao bez ikakvog nasilja u RTS, nije uhapšen tamo, ali je sinoć tamo premlaćen. I on je vidno pretučen, i ima podlive, i ima povrede po bubrezima i insistirao sam da hitna pomoć sad odmah pristupi. On je zajedno sa ovim mladićima iz Partije Ujedinjenih fantoma, takođe će, oni će krivično biti optuženi pred višim javnim tužilaštvom, odnosno višim sudom u Beogradu, za krivično delo nasilničko ponašanje na javnim skupovima i sportskim priredbama. Još nemamo potpuno pravnu kvalifikaciju, ali oni, njima će biti pritvor predložen na osnovu mogućeg uticaja na svedoke, što je kontradikcija odnosu na svedoke koji su ih pretukli. Znači, da je mogao da utiče na svedoke, verovatno bih zamolio da ga ne premlate. Tako da je to jedno političko iživljavanje pod naredbom ministra policije koji je tu izdaje naređenja, evo upravo dok mi stojimo ovde, kako ovima gore koji procesuiraju ove sumnjičene, tako i prema svima nama ovima koji kao građani ovde protestuju. Koliko je gore? Pa ja se sada ne mogu da vam tačan broj, otprilike oko 10 mladića, s time što je dosta njih već prebačeno što u prekršajne zatvore, što u policijske zadržavanje. Tako da i koliko sam čuo, bilo ih je već preko 20 od jutros i taj broj će se verovatno povećavati jer postoji politička naredba da se svi oni koji su snimljeni sinoć na kamerama, a naravno da se radi o nepoznatim licima, o mladićima, ne radi se o političkim liderima, nego se oni iživljavaju na onima kojima mogu i pokazuju svoju bezobzirnost i straha vladu. I to će se nastaviti toliko dana, verovatno sutra. Da li znate šta je sa mladićima koji su danas uhapšeni ispred skupštine grada? Pa ne znam sa tačno, ne mogu da se izjašnjam za svakoga pojedinačno, ali očigledno je pitanju jedan obrazac. Oni se ovde dovode, onda se prebacuju neki za prekršajne, oni koji su za prekršajne, odmah im se određuje zatvor, jer tu žalba ne odlaže izvršenje, a za ove druge će u roku od 2 dana biti izvedeni pred više javno tužilaštvo, što je otprilike ozbiljno krivično delo kojim se stavlja na teret. Ovde čak nije u pitanju tek tako jedno krivično delo, nego jedno krivično delo za koje je predviđeno posebna nadležnost Višeg suda u Beogradu, bez obzira na zaprećenu kaznu. Policija je bila nasilna prema mladiću? Apsolutno, uneseno u zapisnik. Oni moraju po zakonu da pozovu hitnu pomoć. Sam je on tražio, ja sam insistirao, uneto je. On je u stvari jedini koga sam video za sada da je pretučen. Ne mogu dajem izjave za druge, ali pretpostaviti je po njegovom izgazu da su mnogi drugi, kako mi on rekao, bili pretučeni još sinoć. On nije pružao nikakve otpor. Danas je ukapšen u ulici u Beogradu. Znači, oni su njega pretukli sinoć, pustili ga da izađe i onda su ga danas pokupili na ulici dok je uzeo sendvič. Hvala vam. Izvinite, možete još samo jedno ime?